Ono što srpski obrazovni sistem radi dobro je naučite da učiš. Pogotovo ETF. Ti tamo učiš takve nebuloze. Znači, a učiš i vrhunski korisne stvari, pametne. A sve moraš da znaš da naučiš. I onda u principu smo mi seli i uzeli da učimo to. I stvarno smo naučili. I sad, kad pogledam kako danas, kad pogledam kako operiše svašta nešto u Nordeusu, to je sve world class danas. Mm-hmm. A poteklo je iz sušte potrebe da preživimo. Znači, mi smo to morali da savladamo ako ćemo preživimo. Mm-hmm. I onda smo ga kao svi dobri đaci preučili. Mi sad našu ekspertizu i svega toga dajemo široj organizaciji. Mm-hmm.